Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, starosna granica za stupanje u seksualne odnose kod adolescenata značajno je opala. Prema istraživanju, skoro 17% učenika prvog razreda srednje škole već je imalo seksualne odnose, dok posebno upozorava statistika da je skoro 23% njih imalo prvo seksualno iskustvo pre 12. godine. O ovim alarmantnim brojkama razgovaram sa dr. Borislavom Antonijevićem, ginekologom i psihologom Željkom Mašovićem. Dobar dan. Hvala na pozivu, znaš. Šta vama govore ovi podaci, gospodine Antonijeviću? Pa ovi podaci govore o alarmantnom stanju u kome se naše društvo nalazi. Govori o onome o čemu upozoravamo godinama unazad, da na nečemu mora ozbiljno da se poradi, da nešto mora da prestane, a da nešto mora da se vrati. Osnovna stvar koja mora da se vrati, mora da se vrate sve one porodične vrednosti na kojima smo svi mi odrasli. Sve ove naše generacije u to vreme nisu ni razmišljali o tome. Mi smo imali naše sfere interesovanja, a to je bilo kako ćemo da izađemo napolje, da uzmemo loptu, da igramo basket ili fudbal, klikeri, automobilčići i tako dalje. I to je bilo to detinjstvo koga se mi sada vrlo rado sećamo, a žao nam je što to sad ova deca nemaju. Oni su sada okrenuti elektronskim medijima, oni su okrenuti telefonima, tabletima, koji kod nas, nažalost, u odnosu na neke zemlje, nisu pod kontrolom. Znači, dobro, da li ih elektronski mediji guraju u preranu seksualnost? Pa, a zašto da ne? Kada vam je dostupan sadržaj, dečja radoznalost je čudo. I sada ovo pitanje koje ste postavili nije pitanje dobro precizirano. Kažete, da li je pitanje, da li se seksualno vaspitanje treba da se uvede u školu? U koju školu? U osnovnu? U osnovnu? Ne. Zašto? Pa zato što bismo trebali da decu u osnovnoj školi da držimo na onom nivou na kome treba da budu. Da se vrati razgovor sa roditeljima, da se vrati ono što je iz kuće osnovno, a da se škola vrati u vaspitno-obrazovnu ustanovu. A ne da li roditelji razgovaraju sa današnjim devojčicama, evo iz, možete vi da odgovorite, o seksualnom obrazovanju, o temama koje se tiču seksualnosti uopšte? Vrlo je veliko pitanje ko, kada, na kom nivou i u kom vremenu može da razgovara. Veliko je pitanje da li deca danas i u kojoj meri uopšte konsultuju svoje roditelje o tome, a nisu okrenuti telefonima. Dobro, ali da li dete treba da vuče roditelja za rukav ili roditelj treba da kaže čekaj, hajde da sedemo da porazgovaramo? Znate šta? Ja sam 26 godina u ginekologiji. Verujte mi da preko 90% pacijenata, pošto imamo u okviru osnovne anamneze, kada nam dolazi žena, bilo na pregled, bilo da nam dolazi trudnica na pregled, u anamnezi uzimamo prvi datum menstruacije u životu. Jako se retko dešavalo da su godina koja su nam navedene ispod 14-15 godina. Da li mislite da uopšte dete koje nema ciklus, koje nema ni te hormonske aktivnosti, a ni porive koje bi vukle ka tome, uopšte priča o tome. Dobro, ali danas devojčice sve ranije dobijaju. Ali sad moramo da se zapitamo zašto se to dešava. Zašto se meni dešava da kao ginekologu na pregledu trudnice koja nosi žensko dete kod bebe u stomaku vidim cistu na jajniku? Zašto kada znamo da je dete zaštićeno od hormonske aktivnosti majke zato što se estrogen ne luči, šta to stimuliše da se napravi cista na jajniku? Da li su to možda spoljni faktori? Pa ajde vidimo koji su to spoljni faktori. Pa da vidimo u kojoj to meri hrana može da utiče uopšte na hormonski status. Znate, ono kaže, imamo sad odjednom najezdu pojava homoseksualaca. Kaže, neverovatno, osmo svetsko čudo. Ne razmnožavaju se, a sve ih je više. Znači, nešto mora da se dešava u svetu, na čemu moramo ozbiljno da postavimo pitanje i da vidimo šta se to dešava. Šta to stimuliše organizam na takvu promenu? Zamislite, beba u stomaku, cista na jajniku. Znači, nešto nije u redu. Da li je taj spoljni faktor koji je jako prisutan, da li je to uzrok? I ako jeste,
Zašto je to tako? Zašto nam je hrana puna hormona? Ko to puni hranu hormonima? Koje su to institucije koje kontrolišu kvalitet hrane i koje predstavljaju šta se nalazi u hrani? Da li dobijamo relevantne podatke šta nam je u hrani? Nastavit ćemo naravno razgovor. Da li ste vi za to, gospodine Maševiću, da se seksualno obrazovanje uvede u osnovne škole isključivo, naravno u skladu sa uzrastom dece koji bi čitala knjigu? Pa da, to se planira kao neki šesti, sedmi razred, pa ima neka ekipa koja pominje sedmi, osmi ili samo osmi. Stalno govorim da uzrasna granica ne znači ništa, znači znači vaše kognitivne, emotivne, ovakve, onakve manipulativne sposobnosti. E sad, to je jedna stvar. Druga stvar, ovo istraživanje pokazuje, ajde kažemo, jedan aspekt priče. Neki dan sam na jednom drugom mediju pričao na konto jednog drugog istraživanja koje je pokazalo da preko 27% mladih, znači tinejdžera i adolescenata, kod muškaraca, znači, ima smanjeno lučenje testosterona, samim tim usporene, znači, spermatozoide i generalno i da nema spermatozoide. Tako da te dve stvari, i onda ima i treća stvar gde skoro pola populacije, naročito muške, ženske malo manje, ali skoro pola populacije muške adolescentne u tom nekom uzrastu, recimo 15-16 godina, je nažalost se deklariše kao aseksualno, što je još dodatno problem. Tako da, kad sve ovo uzmete u obzir, kad uzmete u obzir da je najveći broj tih abortusa, nažalost, se radi kad su u pitanju deca, kod devojčica 12-13 godina. To vam zapravo govori da pod pritiskom sistema globalnog, ovakvog, onakvog, našeg, tuđeg, nemam pojma, pod tim pritiskom, znači, deca razmišljaju da bi što pre trebalo da uđu u seksualne odnose, jer to je kao valjda normalno, i znači, ja ako nisam do 13. godine imao seksualni odnos, doviđenja, prijatno. To je otprilike to. Sad imate decu, to je negde, ajde da kažemo, recimo četvrtina populacije, možda i manje, koji će pasti na tu priču zbog svojih nižih kognitivnih sposobnosti i tako dalje. Kod te dece će se desiti i ovi neki slučajevi koje smo malo prepomenuli, a poenta priče je u tome što vi kad razgovarate recimo sa tinejdžerima, znači čak i u srednjoj školi, o seksualnim odnosima na bilo koji način, vi provalite zapravo da oni sve vreme govore kako kao da znaju sve, a u stvari kad malo čačnete tu površinu, skapirate da ne znaju ništa. I onda između toga sve i ništa mi dolazimo do toga da zapravo ogroman je strah u toj populaciji od generalno svoje seksualnosti, i onda opet pod pritiskom sistema ovoga onoga veći deo njih nego što bi bilo, ajde kažemo, prirodno, normalno, i što je bilo prirodno i normalno hiljadama godina, se deklariše kao homoseksualno ili biseksualno. Ili, recimo, seksualno divergentno, nešto što su nekad bili ozbiljni poremeći, znači ovo kao BDSM i bilo koji fetišizmi i tako dalje, to je sad seksualna divergencija. I kako bih rekao, mi pomeramo granicu seksualne divergencije, pritom, znači, vi i ja i gospodin, ne moramo uopšte da gledamo isti, na primer, kažem, pornić, mislim, isti pornografski sadržaj na internetu. Svako će da bira nešto svoje, to vam je ko što su... Dobro, ali zašto su nam porno filmovi postali glavni izvor informacija? Evo i fotografije za nas, telefoni, tableti, kompjuteri. Zašto roditelj ne uhvati svoje dete, sedi malo sa mnom na ručku, posle ručka, posle treninga, da malo popriča? Zašto mu ne da knjigu? Bilo su one slikovnice kad smo mi bili mali. I zato je lakše reći, ajde sad škola, evo škola će s tobom da priča o seksu, i onda sam ja i tu obavezu skinuo sa svojih leđa. Kad bi roditelj trebalo da počne da priča sa svojim detetom? Zavisi od kognitivnog uzrasta deteta, znači kognitivnog i emotivnog. Zavisi, ako dete krene da vas pita sa 6-7 godina, glupo je da mu kažete da je beba izašla na pupak ili ne znam nija šta, treba objasniti. Znači, ako je pitao, a kako bi rekao, ako ne pitaju, u principu, kad se završi ta faza latencije, to je otprilike 6-7 godina do recimo neke 9-10, u tom periodu ne vredi ništa ni pričati, jer tad njih ništa to ni ne gađa, ali znači nakon toga ne bi bilo loše obaviti neki razgovor, probati, videti, ali kažem vam opet, zbog toga što mi nemamo vremena, zbog ovoga onoga, mi zapravo delegiramo odgovornosti na neke druge, i zato imamo guvernantu što te uči francuski, imaš trenera za mačevanje, imaš trenera za jahanje, imaš ovo, imaš ovo, i na kraju, kako bi rekao, vi nemate nikakvu obavezu osim možda ove.
I sad i ta obaveza treba pređe na obrazovanje potpuno besmisleno. Na doktora kada dovedu majke, ako dovode majke i dalje svoje čerke na preglede. Mislim na kasnije godine, ne na tako rano. Pa znate šta, ja radim u ustanovi koja nije nadležna za maloletno, za decu. Da, nego uopšteno u razgovoru sa kolegama. Za to je više nadležan institut za majku i dete. Ali da, svakako da treba porazgovarati. I evo, upravo ovo, što je čovek koji priča iz struke, tako to i izgleda, uz ogromnu zonu tolerancije ima veliku zonu opreza prema tim slobodama koje se sada dešavaju. Evo ova slika iza vas govori sve. To je ono što sam vam rekao. Mi smo prepustili elektronskim medijima upućivanje naše dece u sve nepoznanice ovoga društva. I možda sad tu ima i ona, mislim, što svakako nije opravdanje, što roditelji nemaju vremena više. Mi smo sve pomerili u društvu onako kako ne treba. Pomerili smo radno vreme da se s posla ljudi vraćaju posle 6. Više nema vremena. Ja se jako dobro sećam mog svakodnevnog ustajanja u 6, 6:30. Samoposluga je već bila otvorena. Ja idem po hleb, mleko, doručak, salamica i tako dalje. Ako je šranac, ideš u školu. Tako je, nema veze. Popodne idem u školu. Moram ujutru da ustanem dok su roditelji tu da doručkujem. Moji već izlaze iz kuće oko 7:15, jer je već od 7:30 ili od 8 je bilo radno vreme. Ako ne, i od 7 u nekim institucijama. Bolnice su recimo, 7 su radili. Dobro, da se vratimo na seksualnost. Koje su posledice preranog stupanja u seksualnoj odnosi? Pa sad imamo mnogo stvari. Znači, kod devojčica dobitak ciklusa, dobijanje ciklusa, nije moment kada može da se stupi u seksualne odnose. Zašto? Zato što... Fizički jeste, ali emotivno, mentalno, psihički... Ne, stop. Nije čak ni fizički. Zato što dobijanje ciklusa nije direktno povezano sa svim ostalim delovima koji bi omogućili da taj seksualni odnos bude takav kakav inače jeste kod odrasle osobe. Sluznica nije ista, vlaženje sluznice nije isto, žlezdini su iste, ništa nije isto. Konfiguracija, anatomija nije ista. Ljudi, ništa nije isto. I nikada mi neće biti jasno odredbe zakona koje se usvajaju po svetu, gde spuštaju granicu pedofilije. Ko su ljudi koji za to glasaju? Šta se mi dešava u ovom? A koje ste još posledice naveli? Neželjena trudnoća je jedna od... Neželjena trudnoća je sada već neki ekstrem, ali koja se recimo u toj populaciji se ona najčešće desi, jer oni uopšte nisu čak ni svesni ni šta rade, ni koje su sve posledice koje mogu da budu. E sada, zavisi ako pričamo o seksualnom odnosu između osoba sličnih godina, onda tu dolazi i do nepažnje i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Ali ako pričamo o odnosu dve osobe koje su u velikoj godišnjoj razlici, kao što je recimo meni došla trudnica na pregledu u nekoj poodmakloj trudnoći, 28, mislim sa željom da rodi dete. Sad, to što je ona bila mlada, imala je 17 godina, problema veze uopšte, ja kažem, dobro, šta sada radimo? Desilo se, ali zadržava trudnoću, znači neka stabilna veza i vi saznajete da je ona u vezi već 4-5 godina sa čovekom koji je od nje stariji 15 godina. Što hoće reći da je ona sa tim čovekom bila u vezi i sa 12 godina. Šta se tu dešava, ljudi? Šta je sa mozgom tih ljudi i kako se to posmatra tako? To mi nije jasno. Znači, mi sad imamo odraslu populaciju, čovjek koji ima preko 25-26 godina, znači po svim svetskim merilima i raznoraznim zakonima svih država je punoletan. Da li je moguće da će on sebi dozvoliti da on bude u emotivnoj vezi, u seksualnoj vezi sa nekim ko ne da nije blizu punoletstva ni po jednom normativu, nego čak ni po psihološkim stavovima, neko ko ima 12-13 godina stvarno ne treba da bude u takvoj vrsti veze sa čovekom tih godina. Ali, nažalost, to je i posledica, kako bih rekao, ti ljudi koji baš toliku razliku prave, naročito ti koji rade to takozvano terraformiranje, odnosno, znači, nađem te ja kad imaš 12-13 godina, deluješ mi da kao mogu s tobom da kontrolišem ovo, ono, i
lagano tamo negde do 16. 17. ti više ne možeš kome da se okreneš nego njemu. Ali, ali je to posledica i nesigurnosti tih ljudi i sad milion drugih stvari i ovoga što nam nedostaju socijalni odnosi generalno i nedostaju nam socijalne veštine i nemamo absolutno pojma ni sa čim. I prosto to je, mislim, sad to možemo teorije zavere, ne teorije zavere, ali činjenica jeste da se na tome radi, Boga mi, dosta dugo. Znači, imate, kako bih rekao, test ground za različite stvari, ali kad uzmete sve redom da pogledate, znači, Boga mi, absolutno, sve je već pripremljeno odavno. Od kontrole, znači, toga šta ti radiš po internetu, do toga da ti jedino na internetu možeš, recimo, da kontaktiraš s nekim, mislim, ono, ili da igraš igricu, nemam pojma, više ne možeš da igraš igricu jedan i drugi u istoj sobi, nego mora da bude u Albuquerqueu da bi ja igrao s njim igricu. Dakle. I takve sve stvari dovode do toga, kaže vam, s jedne strane imate ekipu koja se povlači, to je nažalost veći deo populacije, imate ekipu koja je promiskuitetna. Mm-hmm. Ono što je problem, problem je od dnevnih novina pa nadalje. Mislim, kako bih rekao, vi stanete pred onaj izlog novinski, vi gledate samo ono što se naziva gore, znači neko nasilje, ubistva i seksualnost. Najradije naslovnicu ne bih pročitao ni jednih novina. Zato što su kod nas uvek na naslovnim stranama su nam najcrnje stvari koje se dešavaju. Ali ne možete da krivite naslovne stvari. Seksi nasilje spoje. Mislim, suštinski, pa ne, nisu krive naslovne strane, nego vam govorim, kako bi vam rekao, znači, vi ako imate to, znači, ljudi su vizualna bića, mi imamo to pamćenje, znači, odmah nam se blokira. Čekajte da vas pitam, pa bilo je, evo to i vas dvojica svakako znate, silne naše estradne ličnosti su se u svoje doba mladosti skidale isto na naslovnim stranama bile, pa su adolescenti sve kasnije stupali u seksualno odnose. Na naslovnim stranama nisu bile nikad, bile su uvek u onoj sredini novina, na naslovnim stranama to nije bilo. Bila je neka, ajde kažemo, lagana erotika je bila na naslovnim stranama, govorim sad o ovim našim generacijama i tako dalje. Ali ta erotika i, kako bi vam rekao, BDSM izgled, znači neke, recimo, narodne ili bilo kakve druge pevačice, ili ne mora narodne, evo, Rihana, odnosno kako se već zove, znači ona je napravila celu priču od toga kao BDSM, bičuj me ovo, ono, ja kao tu vezana vam, i to mi to imamo u svakom spotu. I to je ušlo u svakodnevnicu. Yes. I znači, nije to problem što je ušlo u svakodnevnicu, nego je problem što se to prihvata kao normalno. Kao normalno, da. Ali evo, znači, nisu, imam rezultate ankete, pa bih voljela da... Apsolutno. Hajde da prokomentarišemo rezultate ankete. Pitala sam malo pre na našem Instagram profilu, su gledaoci odgovarali da li u škole treba uvesti seksualno obrazovanje. 67% odgovorilo da, 33 ne. Opet vam kažem, skidanje odgovornosti sa sebe, nek se ne ljuti populacija na to. Ja volim da, kako bih rekao, govorim otvoreno. Znači, ako duboko zadru u sebe, zašto im je to bitno? Upravo im je bitno zato što imaju problem da to premoste sa svojom detetom. Ali hajde sa onima... Lakše je da sa detetom neko drugi razgovara. Ali hajde sada za sve one roditelje koji nas gledaju i možda osjećaju strah i žele da razgovaraju sa svojim decom, da damo nekoliko, ali najjednostavnijih i praktičnih saveta. Kada, kako, sve ste objasnili da ne možemo da generalno pričamo o granici. Zavisno od svakog deteta. Ali da li početi od nekih slikovnica? U naše vreme, sećate se, postala jedna jedina knjiga sa slikovnicama koja je na benigni način objašnjavala onu najraniju moguću seksualnost. Sada ne znam da li ih uopšte ima, kada govorimo o knjigama. Ima, ali benignih je problem. Benignih nema. Benignih nema. To je, kako? Dajde da damo nekoliko saveta. Što imamo te neke knjige koje su predviđene, čak su jako lepo i uređene, one sa divnim grafikama i tako da, ali je suština priče da je tu napravljena sprdnja od cele priče. Znači, deca, ako krene sprdnja, onda će on radije da sluša drugara ili drugaricu. Jeste. Tako da sa njima ne treba biti sprdnja. Druga stvar, neka će vas iznenaditi to šta su oni svašta nešto čuli. Neke stvari koje su čuli su potpuno besmislene, neke stvari imaju nekog smisla. Na vama je da im to nekako pojasnite, predstavite. Treća i osnovna stvar, morate da uzmete u obzir da vaše dete, naročito pod pritiskom svega i svačega ovog što smo pričali, smeća kojim nastovari i tako dalje, vaše dete će pre birati da bude aseksualno, biseksualno ili homoseksualno nego heteroseksualno. Umesto da tad vi kao ne znam, ma ne možeš to tako kao drž, ne daj da mu nekako tako prilaziš, znači treba da mu priđeš lagano da ti razumeš zbog čega je to. Da je to zbog straha, zbog nepoznanica, zbog ovoga, zbog onoga, da ne bismo doživljavali ovo što doživljavamo, da, znači, prirodni
ajde kažemo, prirodni odnos u populaciji svakoj životinskoj je između 5 i 10% homoseksualno ili biseksualno, u bilo kojoj vrsti. Kod ljudi je to valjda isto tako, valjda nismo mi sad ne znam kakva spektakularna vrsta. Sad je kod nas preko 30% znači, mladih ljudi se deklariše kao homoseksualno. Što već nije normalno. E, to nije, to prosto nije ni u odnosu sa prirodnim parametrima. Druga stvar, ja stalno to govorim ono, ajde kažemo, mlađoj populaciji. Znači, ti čak i ako si se rodio sa tim poremećajem hromozoma i držne, to ne znači da si ti homoseksualan. Znači, o tome se radi. To treba bude tvoj neki zaključak kad dođeš do simboličkog mišljenja, kad prođeš krizu identiteta, bla, bla, bla. Da, damo samo gospodinu Antoniviću kratko. Molim vas iz svog ugla delovanja savet roditeljima, možda malo i da ih zaplašite. Govorili smo i o... Nema potrebe da ih plašimo zato što su oni dovoljno uplašeni svim dešavanjima oko nas. Oni više ne znaju ni sa čime da se izbore, ni sa čime sa decom da razgovaraju. Kaže vam, to sam vraćamo se onda na razgovor. Na početku sam rekao, znači naravno, razgovor na prvom mestu, nema potrebe da se roditelji plaše onoga o čemu sve znaju. Znači, deca, jeste, upravo je, šta ćemo sada, do kog momenta ćemo da im kažemo donela vas je roda? Pa dobro, daj donesi nam tu rodu da ju poznamo, mislim, nije ni to problem. Daj da vidimo šta je to, ko je bio vinovnik, ali onog momenta kada se sedne i kada počne da se priča, deca prvo moraju da shvate da su deca. Ali, najveća greška roditelja je, barem ja mislim to tako, što pokušavaju sa decom da budu drugari. Ne može otac i majka da bude drug. Otac i majka su otac i majka. Onog momenta kada postanu drug, tog momenta više nisu autoritet. Znači, moraju da zadrže taj autoritet u njihovom životu, da njihova reč znači mnogo više od reči drugara, drugarica i poznanica. A to je ono poverenje o kojem smo pričali. Bravo, moraju da znaju da poverenje u svoje roditelje moraju da imaju beskrajno, a roditelj nikada to poverenje ne smije da izigra ni na jednom stepenu. Tog momenta, ali to je ono što sam rekao, povratak porodice, zajednički doručak, zajednički ručak, priče, pa da vidimo, neko bi nešto da kaže, ali ti osjetiš da nije momenat. Ok, ajdemo da popričamo nasamo. Reci mi, i moraju deca da znaju da sa roditeljima smeju da pričaju o svemu i da su im oni jedini pravi prijatelji. Ali roditelji moraju da taj stepen i preuzmu na sebe i da uvek za svoje dete imaju dovoljno vremena kada god oni to požele.